orkestrom u poslednjih 15 godina spojile su nekako i tradicionalnu etno muziku, a kapela pesme i etno ritmove sa elementima i neke improvizacije i modernog muzičkog pristupa. Vole je ne samo ovde kod nas, obožavaju je i u svetu. Ovog jutra je moja gošća Bilja Krstić. Dobro jutro, Biljo, i dobrodošli. Dobro jutro. I kada pričam uopšte o onome što vi radite, ne znam uopšte da li sad kao postoji objašnjenje, neka teorija koja može da se objasni, muzika koju da, vi svirate. Sa bistrikom izvodim. Da. Pa ja često se koristim time u stvari da objasnim kroz jednu divnu anegdotu moje mlađe ćerke Lenke, koja je, mislim, najtačnije objasnila šta je to što mama radi. Šta kaže? Kad su je pitali mala kada je bila u obdaništu i ona je rekla, moja mama sada peva prirodne pesme. Znači, to i jesu zaista prirodne pesme. Dakle, stvarno tradicionalnu muziku negde prevodimo u savremenu umetnost. Mi smo školovani muzičari, svi smo završili uglavnom fakultet muzičke umetnosti. I evo, zajedno smo ko porodica 15 godina, što nije malo. I ove godine, ova 2016. godina, nam je stvarno veoma važna godina, jer eto, oba jubileja slavimo. Kad se prisetim mojih početaka, mislim, to je neka 76. godina i prvih nastupa sa grupom Suncokret, pa kasnije sa Ranim Razom, sa Balaševićem, pa to je bilo i dosta divnih nekih dečijih predstava. Ne znam da li se sećaš, Štrumfeta sam bila, recimo, sa Štrumfovima, da. Pa sa one strane Duge sa Mandom i tako dalje. Dakle, bilo je svega. Od pop-rock muzike do dečije muzike, pa evo do... Ali uvijek bilo muzike. Uvijek je bilo muzike, to je najvažnije. Pa muzika jeste negde moj život, moja strast, moja ljubav. Jel putujete po svetu? Znam da ste bili na toliko festivala i da su stvarno svi komentari bili fantastični. A da, mislim, sad kada se napravi nekakav rezime, nisam još bila u Kini, Japanu, nadam se da ću tamo otići. Ali posljednje neko veliko putovanje koje smo imali, to je bilo pre dve godine, u Indoneziji smo bili, pevali smo u Džakarti, pevali na Baliju, držala sam i radionice na Baliju u muzičkoj školi Farabi, jazz muzičkoj školi. Bilo je stvarno fantastično na tom Ambon festivalu, to je jazz festival, i u okviru tog festivala mi smo imali svoj nastup. Dakle, daleke neke destinacije, ali naravno i Evropu, meni je vrlo zanimljivo i ovde blizu kada negde gostujemo. Tako da, recimo, bila mi je zanimljiva i Austrija, i Nemačka, i Francuska, i mislim, Italija posebno. Italiju obožavam. Bili smo u Severnoj Italiji više puta i tako. Pevali smo, ono što mi je jako važno i malo ko zna, pevali smo u samom Koloseumu u Rimu. Stvarno? Da. Tada je bio živi Ray Charles i bila je živa i Mercedes Osa. Pa to je bila 2002. godina. Znači, na samom početku karijere, i to je bio jedan veliki humanitarni koncert, Time for Life. Se zvao. I mislim, tu su baš bile velike zvezde. Tada sam imala najveću tremu u životu. Mislim, ipak treba da se stane rame uz rame sa tako velikim imenima, koje sam obično kao muzički urednik puštala u radiju. Kao Ray Charles. A sad smo tu svi zajedno. Vidiš Ray Charlesa, Nikolu Piovanija i tako dalje. Tako da su sve to neka lepa iskustva. U ovih 15 godina sretala sam se sa zaista divnim nekim ljudima. Upoznala neke fenomenalne tradicije i tako. Mislim, meni je nekako najviše taj Brazil ostao u sećanju, posebno Salvador i Sao Paulo je bio fantastičan pre 10 godina, ali taj Salvador mi je bio najzanimljiviji zato što sam prvi put tada u stvari negde tako daleko kročila i bio odličan festival. Nije jednostavno, dakle, ono što je nama blisko, nije jednostavno objasniti i predstaviti ljudima u svetu. Treba, što se kaže, obići krug da ljudi upoznaju i da zavole to što vi radite. Da, ali ljudi imaju tu potrebu da upoznaju tuđe tradicije i poštuju to. Ja sam imala utisak jedno vreme da, i mislim i dan danas, nadam se da neće to strogo zvučati, nekako mislim da se to najmanje prepoznaje ovde u našoj zemlji. Uvijek je tako. Ali ne zameram, naravno, nikome. Bistrik ima svoju publiku i mi se jako radujemo. Evo sada, kroz ove jubileje i 15 godina smo započeli. U stvari, šta ćete uraditi? Nešto što je... Negde je krivica i na muzičarima. Obično kažu, tamo nas...
tamo nas više razumeju, bolje nas razumeju, više nas vole. I onda zapostavite i svoju zemlju. Međutim, ono što ćete vi uraditi jeste ta upravo turneja po Srbiji. Da. Ajde malo da se prošetate po gradovima. Mi smo upravo rešili da celu ovu godinu posvetimo našoj zemlji. Tako da više niko neće moći da prigovori. Kaže, da, ona bila tamo i tamo, ovde u Srbiji retko peva, pa kad ćete, ne znam, u ovom gradu pevati i tako. Mi smo sad i krenuli, u stvari, sa božićnim koncertom u Banatskom Karlovcu. Imali smo taj prvi veliki nastup, tu Somborsko pozorište bilo, pa, mislim, toliko divnih tih scena po Srbiji. A evo, ono što me raduje sad narednih dana, imamo baš turneju 15 koncerta, imamo upravo po pozorišnim scenama Srbije i kulturnim centrima. Prvi veći kao koncert, da kažem, bit će sada baš u subotu u Smederevu, u kulturnom centru u 20 sati. Zanimljivo je da je Smederevo bio drugi grad u kome smo nastupili pre 15 godina. Prvi je bio Kučevo i homoljski motivi, a drugi je bio Smederevo. Tako da evo, posle toliko godina vraćamo se u Smederevo. Pa dosta je i prošlo, da. Jeste, a već od 2. aprila smo, ne znam, u pozorištu, u Leskovcu. Takođe i u Pančevu nismo dugo svirali. Pančevo je blizu Beograda, zanimljivo je. Dakle, i u Pančevu, u Zrenjaninu, u Šapcu sviramo. Svirat ćemo u Sremskoj Mitrovici i tako dalje. Velike gradove poput Beograda, Novog Sada i Kragujevca smo ostavili sada za leto. I to ćemo u toku leta, kada već izađe i album, pošto naš album je trebalo da izađe prošle godine, pa smo se ipak dosetili da bi bilo zgodno u ovoj godini jubileja da ga objavimo, tako da će on baš izaći 1. juna, jer 1. juna u stvari je 15, tačno počinje ta 15. godina. Dakle, album je gotov. Da, album je gotov, tako. Samo čeka pravo vreme. Samo da, tako je, čeka pravo vreme i mnogo se radimo zato što na tom albumu će biti u stvari dosta poznatih pesama i tu sam isto imala žestoke neke kritike. Kao šta stalno tu izmišljaš rupu na saksiji sa tim pesmama, izlačiš, ne znam, iz bunara i to daj i neku poznatu pesmu pevaj. Tako da će biti ovdje i dosta poznatih pesama. Ponosna sam posebno na pesmu Dimitrija sina Mitre koju ću pevati. Meni Vranje leže na srcu, ja sam iz Niš. Tako da ću, već smo to i uradili, naravno zanimljiv je i taj aranžman, malo je jedan zaokret Bistrika, baš ka pravi world music sceni, gde je samo klavir, glas i recimo sopran saksofon, ali ima divnih aranžmana, neću vam pričati, o tome ćemo neki drugi put, baš ono kada dođe vreme, ali bih voljela da kažem da se mnogo radujem i nastupu na velikom festivalu na Nišvilu ove godine. Eto, kao Nišlika. Nišlika u Niš. Da, prvi put pevam na tom festivalu i zanimljivo je naravno da sam u Nišu najređe i pevala. Ali to kako kažu, uvijek si posljednji u tom svom gradu, selu, gde god. Inače, publika jako voli, naravno, dole kad se pojavim. Sećam se i na filmskim susretima. Obično smo tu negde bili u tim programima. Zaista nas fantastično primi. I negde mi je logično, jer najviše pevamo ipak pesme iz jugoistočne Srbije. Ali ono što je i ti koji zameraju, pa koji kažu šta tražeš rupu na saksiji, odnosno šta izmišljaš rupu na saksiji, te pesme koje ste vi kao Bistrik pa nekako vratili u život, su upravo probudili. Pa probudili, da. I upravo je to nešto što je i poenta. Šalim se, ja tako je. Pa meni jeste. Meni jeste to najvažnije u stvari, da se tog nekog, ja kažem, svetog izvora izvučemo ono što najviše svetluca, u stvari sve te bisere. I zaista te neke zaboravljene teme treba negde negovati. I treba predstaviti to. Treba pročitati taj notni tekst. Meni je to najlepše kada ga sama čitam, kao što se nalazi sada na ovom albumu. Tu sam pesmi najavljivala da će se naći na albumu. Pesma Sedi mama na visoko. To je pesma koja se pevala još 1880. godine. Da li može neko da zamisli? Mislim, čak su i u to vreme pričali, ali to su pesme koje su se starinski pevali već se beše davno i zgubiše po varošima. Dakle, jedna fantastična pesma koja čak i podsjeća malo na Sevdalin koji ima tu neku široku, lepu melodiju i to. Tako da se nalazi i ta pesma isto na albumu. Biće zaista veoma zanimljivo i sigurna sam, kad pustite od prve pesme do posljednje, nećete skidati CD. Sve će moći da se
sluša. Dakle, Smederevo subota. Smederevo u subotu, da. I mnogo se radujem, zato što nam je to, u stvari, tu će se baš ceo orkestar i pojaviti u punom sastavu. Koliko vas ima? 10, 11. Uvek u šali kažem, kada izlazimo iz kombija, ljudi se krste kao kada broje ono koliko nas izlazi, kao pa vi ko kulturno-umetničko društvo. Tako ja u šali uvek kažem, da, Bilja Krstić i kulturno-umetničko društvo Bistrik vas zabavlja večeras. Tako da, eto, mislim, znači, vidimo se u subotu u Smederevu, a već u Leskovcu, posle 4 godine bit ćemo ponovo u Leskovcu, to se isto radujem, zato što ja volim leskovačke pesme. Isto, to je sve negde moj kraj i hoću da to, sve što znam da pevam, da otpevam sa njima. Ne možete da verujete publika kako lepo peva. Iznenadili smo je sada u Kruševcu kada sam bila. Aha. Jovana Jovanke, nisam uopšte pevala, pevali su sami. Ali perfekt. Pa di. Sa orkestom. I ne tako, postoji, da, ne postoji pesma. Ništa lepše. Na moja da, pesma. Tako je, da. Hvala Bilja puno, ali ne postoji ništa lepše u stvari nego kada publika uživa u onome što radite i što da, izvodite. Divna, divna povratna informacija, znači ne radimo ovo uzalud. Tako je. Već to neko voli i pošti. Hvala mnogo na gostovanju. Mi ćemo za kraj ovog razgovora da vidimo i spot i da čujemo pesmu Kraj potoka bistre vode. Tako je, i ta se pesma isto nalazi na novom albumu. Mm-hmm. I mi smo taj spot snimili pre godinu i po dana i on u stvari najavljuje ovaj naš album. Ono što će biti 1. juna. Tako je. E, pre nego što vidimo taj spot i čujemo pesmu, uključit ćemo našu Deu. Čopor od 12...